На седми схатски националного совиту руснацох прилапени звит о роботи и финансијох за прешли рок и планох за тот рок самого совиту и ово вивршного одбору и других одборох и роботних целох инак и о роботи председателя, али и установох чiji национални совет снователь, а то Руски народни театар Петро Ризник ѓаѓа и Завод за културу Војвоđански руснацов и новинско издавателна установа Руске слово. Што се дотика планох, Руски народни театар плануе постпродукцију представов кои се настали у прешлом року и их остовање у руских местох и иножемстве. Новинско издавателна установа Руске слово плануе ще преселит до нових просторијох и надалje буде видавац, али веќе змисли за младих, а Завод за културу предложи дигитализацију културного скарбу, а тиш и далje буде организоват роботни. На Скаскишево дела најдлукша дискусија около 16 точки, а то приношење одлуки о звиту роботи председателя Националного совиту за прешли рок. Дискутувалоше около приходу председателя до Рускog керестура, до канцеларии на работне место. Попри того, жема активности из Хатски звонка керестура, поставелоше питање и ово приходзења. Докше не најде решение, председател наглаше, че буде основат простории подуча и канцеларии Националного совиту Нови Саде и простории Заводу за културу Војвоđански руснаци. Што се дотика финансијов за 2020 рок, Република потврдила же средства одобрени, а на одлуку покрајнише ишче чека. Будеше робит натим, že biše zatrimал stan od preшлого року, že biše robota odboroh i robotnih celoh porjadnje odbivala. Toho roku veće sredstva še bude vidvojovat za obrazovanje.